Ćao drugari, kako ste vi danas? Pogledajte kako je lep dan, pun snega svuda. Dobio sam nekoliko pitanja vezana za jezik, za srpski jezik. Milica Lalić me je pitala kako si savladao padeže. Dragan Marinković me pitao da li je moguće da tako čisto pričaš srpski. I Milan Đorđević je pitao koliko dugo ti je bilo potrebno da se sporazumevaš sa drugima na srpskom i jel bi mogao da daš neki recept za učenje srpskog za latinoamerikance. Eto, pre svega hoću da kažem Draganu da jeste moguće da tako čisto pričam srpski, ali da naravno da i dalje pravim greške. Ja živim ovde u Srbiji godinu i po dana i počeo sam da učim srpski početkom januara 2011. godine. Znači, već dugo učim srpski i ja sam tada kupio knjigu srpskog za strance koju sam koristio za učenje i tako sam malo po malo naučio gramatiku i sva pravila srpskog jezika. Bilo mi je mnogo, mnogo teško na početku, ali ja sam od početka bio rešio sam da naučim jezik zato što sam htio da komuniciram sa Srbima na srpskom jeziku i zato što su mi uvek rekli pa pričaj Tiago srpski da te ceo svet razume. Ja sam glup bio, u to sam verovao. Danas govorim srpski, ali samo me Srbi razumeju, čoveče, ja ne mogu da verujem. Ali dobro, sada je viga, sad je kasno. Ja sada govorim srpski i meni je to super što mogu da vas razumem, da pričam s vama na vašem jeziku i mislim da je to jedini način da razumem mentalitet srpskog naroda i kulturu i sve. Tako da, eto, moguće je, a padeži su najteže stvar. Ja sam savladao padeže tek kad sam došao da živim u Srbiji i kad sam morao da govorim srpski svaki dan. Znači, često, naravno, na početku sam, ja sam završio knjigu, znao sam gramatiku, znao sam teoriju jezika dobro, ali kad sam došao ovde, padeže još uvek nisam znao toliko dobro, zato što ti moraš da budeš brz. Kad razmišljaš šta ću da kažem, ja kad sam razmišljao, morao sam odmah da rešim u jednoj rečenici, brate, ponekad idu 5-6 padeža i to je neverovatno. Meni na početku to je bilo mnogo, mnogo teško, ali vremenom to sam rešio. To samo vežbanje i to je to. A što se tiče recept za učenje, ne postoji recept. Treba samo da, prvo, da kupiš knjigu, drugo, da se stvarno posvetiš time, i naravno treba da uvek da komuniciraš sa Srbima. Bez obzira na to da je teško srpski, da je težak jezik, treba da svako ko hoće da nauči jezik, treba da pokuša da se trudi da što više priča na srpskom, mada ne zna toliko da kaže. Naprimjer, ja kad sam došao sa devojkom na ulicama u Beogradu, uvek sam ja tražio pljeskavicu, uvek sam ja kupio stvari u prodavnicama, uvek sam ja radio te stvari. Ja sam je pitao kako se kaže ovo, kako se kaže ono, ona mi je rekla, ja sam to morao da pričam i malo po malo sam već napredovao. Znači, kupiti knjigu je prva stvar, onda pokušaju da govore jezik čak i na ulicama, onako u svakodnevnom životu. I to je to, mislim, nema šta. Znači, drugo, samo hoću da kažem Milanu, samo uživaj sa Verenicom, ona sigurno će zavoljeti Srbiju, nadam se toliko koliko sam ja zavoleo i samo uživajte zajedno. To je to, ljudi, za danas. Ako imate još neka pitanja, dobio sam već mnogo pitanja, napravit ću još naravno mnogo snimaka u ovoj seriji Pitaj Brazilca. Samo pošaljete komentare i pitanja i sugestije, šta god hoćete. Vidimo se, ljudi, čao!